skoro nije bilo ovoliko publike u Hali K kao večeras. Došao Partizan, videli smo mnogo toga, videli smo koliko i naši mogu i sve čestitke za ove bodove. Pa hvala i stvarno sam iznenađen ovolikom posetom i mnogo mi je drago što, što gostujemo klubu Pirot. Prvo, želeo bih da se zahvalim svojoj publici koja je došla u ovom, broju i nadam se da, su uživali negde u nekoj utakmici. Realno smo mi kvalitetnija ekipa i tako dalje. Ekipa Pirota je pružila sasvim korektan otpor. Da im želim, stvarno želim sreću i dosta, onako, dosta sreće u nastavku sezone. Ja sam zadovoljan većim delom, utakmice, pre svega pristupom odbrani, gde mi tražimo puni 40 minuta što nam treba za neke utakmice koje nas čekaju u nastavku. Napad uvek može bolje, ostaje tu stvari koje moraju da se ispravljaju. Nije malo 91. Slažem se, ali uvek može bolje, jer postoje stvari koje mogu da se poprave, pre svega u nekoj, saradnji, da se više, manje ostavljamo neka individualna rešenja. Ono što sam pitao našeg najboljeg igrača, primetili ste Luku Vasića, to je da je ogromna razlika u snazi, u skoku, u brzini, u vašu korist. Selekcija je drugačija. Imate veliki prostor. Da, selekcija je drugačija i ovi momci trenaju praktično dva puta dnevno. Gde je uključena u rad teretana, kondicioni trener, ulaže se dosta u njih, ima tu par igrača koji su prvotimci praktično, treniraju se prvim timom, igraju neke utakmice ovde. Tu su od njih bili Jovanović i Glišić u ovom trenutku, tako da mislim, ovo je onako selekcija sasvim, dobra za, Ivinsku ligu. Ajde direktno, da li bi naš Luka Vasić mogao da konkuriše eventualno da bude sa vama? Pa znate kako, to je, mislim, on bi... Znate da, u kome se radi? Naravno da znam, on je dečko koji je talentovan, neosporno. To je, konkretno odgovor na to pitanje je, bi moglo da se da kada on recimo provede neki period sa nama i posle nekih, ne znam... Ne, govorimo o osnovama, o materijalu. On ima materijal sigurno.